Sreli smo te na prvom času kuvanja koje organizuje Color Press i Metro i mnogi bi se iznenadili kad bi tebe uopšte videli blizu šporeta, bi rekao čovjek da ti ne jedeš, a kamo li da kuvaš. Pa moram priznati da jedem jako malo, ali zato umem sve da skuvam. Možda je to začuđujuće, možda to ovako deluje dosta duhovito, ali jednostavno tako je. Pošto živim sama, samo i sebi ne volim baš da pripremam neke spektakularne specijalitete, zato što dosta brzo živim i onda to obavim brzinski, ali imam svoju kolekciju recepata na brzaka i to su uglavnom neke salate. U stvari moram priznati da su to skoro pa samo salate. Ono što najčešće jedem, ljudi se tome strašno smeju, pošto to jedemo isključivo i i verovatno zečevi u Zološkom vrtu, a to su kelerabe. Volim da jedem kelerabe i jedem ih skoro svakoga dana, ne samo njih, nego i cveklu i sve te moje salate, ne sve, dobro, veliki broj tih salata u stvari u sebi sadrži ili cveklu ili kelerabe ili zemlju salatu. Znači, kelerabe i cvekla su formula za takav izgled? Kelerabe i cvekla i žrtva, pored toga dosta treninga. Ja ne mislim da čovjek može da bude dovoljno vitak, osim nekih srećnika, a da se ipak ne pozabavi time. I koliko treniraš puta nedeljno? U poslednje vreme sam krenula na Bikram jogu, to je joga koja se odvija u prostoriji na izuzetno visokim temperaturama i idem tamo svakoga dana. Po sat i po svakoga dana budem na jogi, ukoliko ne stignem na jogu, onda odem u teretanu i budem na traci sat vremena, nekako traku zaista obožavam. Znači ti nemaš ni jedan jedini dan u nedelji bez fizičkih? Ne, ja ne preskučim nikad. Ali to nije nešto što je meni mukotrpno. Ja u tome uživam. Mene to raduje, mene to ispunjava. Dan mi je nekako iščašen bez toga. A kako izdržavaš takav tempo sa cvekom i kelerabom? Izdržavam, evo. Kao što vidite, živa sam, zdrava sam, sve je u redu. Da li ti ali dobro, ne jedem ja samo povrće, jedem i tunjevinu, pileće meso jedem, ponekad, ne često, ali uglavnom najviše jedem povrće, voće i žitarice. Da li ti se desi da osjetiš da si gladni, da kažeš ne, Ivo, nećeš jesti da bi imala ovakvu liniju? A ne, nikad ja sebe ne mučim time da budem gladna. Ja mnogo pojedem toga što je zdravo. Nisam od onih ljudi koji će se izgladnjivati, ne jesti ništa, ili piti samo vodu tokom dana da bi izgubili koji kilogram. Ne, ja pojedem dosta toga što je zdravo. Na primjer, dve kelerabe. Prođeš li posle stičarnice? Da li onako tužno pogledaš i poželiš da uđeš, ali produžiš dalje ili ponekad i uđeš? Pa nisam nešto zavisna od slatkišima, ali volim nešto slatko da pojedem ujutru. Ali kada kažem nešto slatko, to je obično neki keks ili neki musli koji je onako crunch, tako nešto, tog tipa. I ujutru to obično i pojedem i onda nemam potrebu za slatkišima kasnije tokom dana. I na kraju moram da se vratim na kelerabu. Da. Jesi ti sebe natjerala da je voliš, da bi imala takvu liniju ili si je stvarno volela? Ne, ja, to je neiskrena ljubav, zaista. Stvarno iskrena. Još kao mala sam volala da grickam kelerabu, ali dobro, sada je to već preraslo u jednu ozbiljnu drogu.